Pa mnogo znači i ovamo za naše selo, da ne idemo u Pirot, ako nešto može da se iskoristi. I zadovoljni smo kad ima ko da nas obilazi, što je najbitnije. Doktor dolazi jedan put nedeljno ovamo. Dakle, četvrtak. I poštar nam dolazi nedeljno jedan put. Inače, onako, idemo u Pirot, imamo svoja kola, obezbeđujemo namirnice. Imamo ovamo prodavnicu, ali smo navikli da idemo u Pirot, da si podignemo penzije i kupimo sve što nam treba i tako. Dobro, dobri su sve, udisti su dobri, sve. Dolaze u vere, dobro, nema. Mnogo je bolje nego da se, recimo, da stari ljudi... Pa bolje sigurno, pa da. Da ne dan gubite u gradu, ili tako? Da, da, pa to je dobro, baš tako je dobro. Tako da nema problema, kad dođu.